Arsenović takođe može da bude pretnja, otišli su Kojići, Krkići, Tandem Štopera i ovo da ota na prvu stupinu, Žirović je otklonio samo auk za... Ima ti je pre šest da dojde. Da ste vidio, uzori. Ima ti je pre šest da dojde ovdje, da je postoji gejtni razvoj. Vidite u zrasno čekao mu još gola, samo na tom se delu u mreži Radničkog. Je ovo bio korner, bit će sam auk za gosti. Neću čite da šmarajme. Petrović. Sedović popet babuje lopta.